Champion Jerry, evo glasite se, maši pišan. Sigurno je da smo bili vrlo inspirativni, ili imamo još nekoga, ili to je to za sada. Taso, hvala ti mnogo što si bio za drugar, eto da te nije omela ta povreda i nezgoda, ovo je sad moment kad treba se pozdravimo. Mogu da pozdravim nekoga? Može, naravno. Pre svega se zahvalim ovoj kompaniji Pink, gospodinu Željku Mitrović i gospođe Milice Mitrović, što su me pozvali da budem deo ovog vanzemaljskog projekta. Da se zahvalim tebi, Dušice, Ognjanu, Radi, Kaći. Da se zahvalim svim zaposlenima na saradnju još iz audicije talenta, znači kamermanima, toncima. I evo da pozdravim, znači moju grupu Casablanca, Nine Tesaleta, mog advokata Miloša Petrušića, moju doktoricu. Bio si dobar, a dok ti neće biti potreban. Hvala svima, ajde. Da ne vidim. Jel možeš, kako se usesa s tim?